Veliki je pomak što se radova tiče u odnosu na period od pre nekoliko meseci, to može da se uoči i golim okom. Danas su partneri iz opštine Montana sa kojima realizujemo prekogranični ovaj projekat u okviru Interreg IPA programa. Danas bili ovde, uverili su se u to koliko su radovi odmakli, oni su zadovoljni sa onim što su videli. Tako da intenzitet i dinamika radova je ono što se poštuje. Očekujem da radovi budu intenzivirani od ponedeljka, kada ćemo sa većim brojem radnika ući u tu završnu fazu. Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste da se uradi hidroizolacija crkve, potrebno da se sprovedu arheološka istraživanja u jednom delu tvrđave, potrebno je da se izvrše elektroradovi i ono što nas čeka je takođe završno dersovanje. Praktično po samom projektu imamo planiran završetak do 25. septembra, ali ja svakako sam uveren da ukoliko se intenzitet radova pojača od ponedeljka i sa većim brojem radnika uđemo u narednom periodu, možemo očekivati da tvrđava praktično bude završena i pre tog roka.